Poklonicima muzike u okviru avgustovskog programa Smotra umetnosti Mermer i Zvuci, sinoć se na otvorenoj sceni predstavila mlada Kragujevčanka Danica Krstić, finalistkinja izbora za Eurosong, inače već 10 godina član grupe Balkanika. Prvi javni nastup imala je sa Biljom Krstić. Osvajač je mnogobrojnih nagrada na našim prostorima, a svoj album Prvenac izdala je prošle godine u saradnji sa PGP RTS-om pod nazivom Pod gorom se šetalo devojče. Student je 3. godine Muzičke akademije smera etnomuzikologija. Nastupala je u mnogim zemljama širom sveta, jedan od najljepših vokala na našim prostorima. U okviru Smotre pevala je tradicionalne srpske, makedonske, bugarske, vlaške i mnoge druge pesme. Bila je to balkanska muzička razglednica. Thank you.
Evo, zainteresovana aranđelovačka publika željno iščekuje zaista predivan vokal, etno muzika je u pitanju. Danica Krstić, rekli ste, ponosni ste što pevate za Šumadince ovde u centru Srbije. Pre svega, čestitke za vaše dosadašnje uspehe. Prošle godine izašao je i vaš prvenac. Odakle je ta ljubav prema izvornoj muzici, kako ste učili pevanje i kakvi su planovi? Pa ja sam krenula kao jako mala, zapravo imala sam cijelih 6,5 godine kad sam sasvim slučajno shvatila i ja i moja porodica da znam da pevam uopšte, ne kao tradicionalnu muziku, nego kao uopšte da imam sluha, da sam nadarena, da kažem, za muziku. I to sve zahvaljujući Bilji Krstić, koja, ja sam imala želju da se upoznam sa njom, što sam bila njen vatreni fan tako mala i ona je mene pre nastupa pitala kao, pa sine, znaš ti nešto da pevaš od mojih pesama? Ja sam rekla, znam sve. I onda sam ja tako odvela ceo Biljin album i Bilja je pitala moje roditelji mene da li bi oni meni dopustili, da li bih ja želala da otpevam jednu pesmu sa njom na njenom koncertu. Tako da sam je bila oduševljena, tati i mama su bili malo zbunjeni u čudu, ali su me pustili i od tog trenutka ja krećem da se bavim muzikom, dolazim u kulturno-umetničko društvo Abrašević Kragujevac, gde dalje imam svoje prve nastupe sa Jelenom Tomašević, koja je tada bila član i dalje. I polako tu je bila i Sonja Perišić i Bora Dugić i razni ljudi su izašli iz tog kulturno-umetničkog društva. Tako da polako vremenom sam ja došla i do te Eurovizije i do saradnje sa Sanjom Milić. I evo već dugi niz godina imamo jednu fenomenalnu saradnju. I evo sada sam ovdje kod vas i iskreno se nadam da će moja karijera nastaviti da se kreće uzlaznom putanjom. Thank you.
Poznamo dovoljno tradicionalnu muziku, ona je inspirativna i lepa i onako za razliku od nekih ne baš svih modernih komponovanih kompozicija, zaista su onako sadržajne. Kakav je repertoar večerci, gde, odakle crpete tu muziku? Pa, znate kako, ja sam eto krenula od kulturno-umetničkog društva, ali sam sada student etnomuzikologije, tako da prolazim kroz mnogo materijala sa terena i tu se naravno na fakultetu učim sve o tradicionalnoj muzici, o našoj kulturi, običajima i tako dalje, tako dalje. Tako da, eto, jednog neiscrpnog izvora, bukvalno, pošto na fakultetu imamo fonoarhiv, imamo sjajne profesore na katedri koji nas konstantno uče svemu što je potrebno da znamo kao mladi i etnomuzikolozi i njihove buduće kolege. Što ste mi još večeras pitali? Šta večeras? Večeras imamo onako, kažemo, mešan repertoar, nešto novo komponovane muzike u duhu, naravno, komponovane u duhu tradicionalne. Takođe imamo i tradicionalne melodije, takođe mešano, znači imamo melodije sa prostora cijelog Balkana. Ja se iskreno nadam da će, ja tek sad vidim koliko ima ljudi, jako sam srećna zbog toga što ih ima ovako puno. Iskreno se nadam da će biti muzike za svačije uho i da će se biti srećni i zadovoljni večeras. Šumadijska neka lepa pesma. A što ti je mila kćeri, jedna prelepa rubato pesma koju svi znaju. Ja to zovem Šumadijski sevdah, jedna od mojih omiljenih rubato pesama koja je toliko emotivna i prelepa i mnogo puta mi se desilo da dok je izvodim na sceni da zaplačem. Tako da šta da vam kažem, ja to sve shvatam, da, Bože zdravlja, bit će i toga koliko već sledeće godine i to će biti jedan divan projekat. Ne smijem još uvek ništa da vam kažem, ali onog trenutka kada bude krenula realizacija, pričamo dalje o tome. Eto, scena je vaša, počeli ste na sceni sa Viljom Krstić, scena vas prati, naravno vreme je pred vama i verujemo bogata karijera, mi vam želimo uspeha u radu i evo, Mermeri zvuci pravi naziv za pravu tradicionalnu pesmu. Hvala vam puno.
Da se poigra.